ovo je, da kažem, moja prva nastava sa odraslima u ovoj školi od kako radim. I mi smo dobili plan i program od Akademije iz Čačka po kome treba da radimo. Mi smo zajedno sa kolegama seli i napravili smo plan kako sa polaznicima da radimo, jer to nisu bili učenici sa kojima znači radimo, već su to ljudi sa nekim iskustvom u poslu, ali su oni imali neke druga zanimanja, znači koje apsolutno nisu imala veze sa ugostiteljstvom. I na osnovu toga smo mi prišli njima da im objasnimo i približimo ugostiteljstvo i kuvarstvo, kakvo je to zanimanje. Tako da smo ostvarili sa njima prvo dobar kontakt, da oni mogu da razumeju i da vidimo na kom nivou znači, bi oni mogli da krenu znači, sa upoznavanjem kuvarstva, kako bismo im približili to zanimanje, kako bi ga oni zavoleli i kako bi se pronašli ovde da eventualno sutra pronađu svoj posao. Mi smo izuzetno zadovoljni zato što svi polaznici su bili pažljivi, redovni i mi smo posle prvog časa bili svi izuzetno iznenađeni zato što su oni došli, seli, slušaju i ne žele da idu na odmor, koncentrisani u odnosu na naše učenike koji, znači, ipak su to deca i malo su, da kažemo, nemirni. Samim tim, posle svakog časa smo primećivali njihov napredak i želju za daljim učenjem. Isto tako smo se njima prilagođavali i onoliko koliko je njima bilo potrebno da im dodatno objasnimo stvari, uvek smo bili otvoreni za njih. Tako da na kraju smo i mi zadovoljni i oni su zadovoljni, znači na osnovu celokupne ove obuke koja se ostvarila uspešno i smatramo da bi možda trebalo da se produži ova obuka zato što su oni tek ušli u smisao znači ugostiteljstva, ali da bi malo znači napredovali, potrebno još vremena da se radi sa njima.